Nagrada sama po sebi nije nešto vredna, ali mogu da kažem da je to jedan dokaz za sve ono što sam ja do sada radio, a to jeste stand-up za sve, kažem, za sve. Možda se stand-upom bavim nekim godinu dana. Za to vreme sam postao i član najjače organizacije stand-up RS u Srbiji, samim tim i ovaj najbolji komičar koji mi je dobro došao da steknem novo iskustvo. I eto, neka potvrda, naravno, kada vam ljudi koji se bave što stand-upom, što glumom kažu da imate neke kvalitete, pa valjda je sad to tako.